šta provodim. Sad čitate, sam pišete. Knjigu, pa sam redigovao, pa svašta. Uvek ima nešto, sad su promocije, imao sam već jednu, bile, imao sam goste, Jadranku, Jovanović, pa ekstra Nenu, pa... Jovanović. Pa jeste, pa njega, njega mir. Pevali. Njega mir. A ja sam bio mudar, Gojko Šantić je bio mudar, i još Dragana... Mirković. Dragana... i saradnja, joj sad mogu Dumić, čini mi se, da divna jedna mlada diva teoretičarka književnosti. Recite, i bilo je 120 ljudi i svi su bili zadovoljni i uopšte nam nije bio problem da su Crnogorci Srbi ili nisu. Dobro. To i nije neki problem. I nije. Već nije. Je problem. Kad ćete na Cetinje doći sa, da promovišete pa svoju knjigu? Pa sad ne znam, posle ove emisije. Pa nismo mi gore. Ma ne znam, tamo su mnogi su dobili kamen u glavu. A, ludi, svi su ludi, svi se dobili. Ludi. Ako ideš u Vojvodinu, možeš da dobiješ grudvu zemlje u glavu. Mislite da bi u Cetinje... A tamo možeš samo grudvu kamen, brate. E, ružno je, možda ćete mi se naljutiti, ali boga mi kuvaju i gore po cijeli dan izgleda. Koga? Pa, ne znam, vi za... čim mislite da bi vas neko nešto na Cetinje, ne vas, nego bilo koga, kuvano, boga mi je sve kuvano gore. Pa ne, ja to pokažem posle ovog razgovora. I to se ono raskuvalo, znate kad... Vi ste me uplašili, inače ja nisam nikad ni mislio da je opasno. A ne, brinite. I neću misliti ni sutra, nego sad mi je takav utisak... Ne. Zato što stalno govorite da sam lud. Ne, da ste vi lud. Ne, to nismo nikad rekli. Bilo nije. Pa rekli ste za ovog najvećeg vašeg pesnika da je lud. Već, pa lud je. Ja ne znam odakle vam... Možemo li mi da imamo svoje stanje? A da vas pitam. Lepo, da vas osim toga je... Da vas pitam, mislite li da je Baudelaire bio lud? Malo. Ja uopšte ne mislim na taj način. Da je Poe bio malo lud. Pa to zavisi kako da je Nietzsche bio u jednom... taj pridev, kaže se za... Jel? Suviše pametnog čovjeka ponekad se kaže, on je lud, bre. Ne, ne, nego ja ne mislim na suviše pametne ljude. Jer ti vidiš, misliš na umobolne. Ne, šalim se. Nemojte, za vas to nikad nismo rekli, a za bez ne kruče... meni, nego, znači, smatrate ono kao narod što kaže, ma pusti ga, on je lud, znači da je malo genius. Ne, nego lud, baš lud. Lud, onako. Lud. Lud, ludak. Jel to klinički misliš? Pa onako, kad ga vidi čovjek reče, evo kakav je ovo ludak. Mnogo se vrtite vi oko tog prideva, ne znam. Možda smo mi ludi svi. Ja, ne možda. Mislim, da, tu da. Možda je suvišno. Možda je suvišno. Mnogo se vrtite, taj pridev je... Da. Mnogo značenja ima. Pa zar ne... čovjek nikad ne zna u kom smislu ga upotrebljavate. Da, zar ne mislite... U svakom slučaju da ga se manemo. Može, ali najbolje mi ludi možemo vidjeti ko nam je kolega. Evo, bar tu me podržite. Kako da... Pa eto. Ma nije, vam... A nije, nema problem. Nema onda... Vi ste skuvanih mozgova. To se slažem. Ali ne sam na Cetinju, nije ta kuhinja na Cetinju. Nego? Ta je kuhinja u Vašingtonu. U Vašingtonu? Jest. Boga mi i ili u Solunu. U glasu Amerike. U žvakačoj gumi, pa u Coca-Coli, pa u... U kokainu. U svim mogućim drogama. Jeste. Pa na kraju krajeva i u sidi. Njeguškom siru. Jeste, pa u bombardovanju nevinih ljudi. Da. I traže jednog čovjeka, znaš, to je isto tako kad... A pobiše skoro milion ljudi, pusti bre. Da. Oni su za kliniku, vidiš. I oni su ludi. Ne, i oni. I oni su ludi. Oni su ludi. A ja moram samo da... Ne, oni nisu ludi, oni su umobolni. Jes, jes. Moram umobolni. Omašku sam napravio jer sam... A vi ste kuvana mozga, ne mogu da kažem da ste ludi. Leša mozga. Bili ste duhoviti. Da. A bili ste malo duhoviti, tu i tamo. Da. Poniđen. A posle ste počeli da se svađate. A zašto ste ljuti vi na nas? Pa ne ljutim se, nego samo se mi čudi, ako ja mislim da je, da crnogorski govore srpski jezik, aha,
ne bi trebalo vi tako da reagujete. A čovjek tako misli, pa šta ćeš mu? Znate kako mi to izgleda? Nema to dokazivanja. Novinar ne treba ništa da dokazuje. On treba samo da sasluša, da čuje i da zabeleži. A nismo mi novinari, mi smo kuvari. Ne. Ne, vjerujte mi, kuvari. Niste skuvani. Kuvari. Skuvani. Ali, skuvani. Pazite, izvinjavam se što vam kažem, pazite, to mi je jedna uzrečica ružna. Vi ste šegrti kuvarci. Izvinuo bih se što sam stavio Bečkovića u društvo sa Povom i Bodlerom, slušalcima, ja. Ja ne znam zašto to čini. Ne, šalim se. Gospodine Stevo, pošto vidim da ste ljuti, a stvarno nam nije to namjera. Nisam ljut, naprotiv, rekao sam da ja Crnogorce od uvek i da su mi dragi. Ali kao Srbi. O tome nisam nikad ni mislio, tek sad kad ste skuvani počeli to da pričate, da. Sam video da tu nešto nije u redu i tako. Znači... Inače ja o tome... 50 godina nisam mislio, ni vi niste mislili. Mi isto 50 godina. I sada polovina ne misli. Ni preko 50 godina nismo. Ma jeste, 50 godina, 50% misle i u Crnoj Gori drugčije nego vi. Mi smo, gospodine Stevo, skuvani. U ime polovine. Što da radimo mi sad? Što ćemo? Hoćemo li da dignemo ruku na sebe sad, zato što smo Crnogorci? To što smo skuvani. Zato što imate radio stanicu, mislite da možete svašta. Upravo. Ne možete, jer 50% vaših Crnogoraca misli kao ja. To nije su Crnogorci. Dobro, pa što ćemo mi? Pa što ćemo mi sad tu? A vi? Što mi da radimo? Budite ona druga polovina i pa smo kvit, e? Pa što ćemo mi, gospodine? Pa vi ste polovina, e? Ja nisam polovina, nego četvrtina. Još više. Ja sam trećina, jedna trećina otprilike. Ja sam... Jeste, ako odbiješ... Pazite, moram... Ako odbiješ Albance i ono drugo... Ne, moram nešto... Izvinite. Onda ste zaista četvrtina. Moram nešto da vam kažem. A. A žao mi je, pošto vas stvarno poštujem i godine... Mi ne dozvoljim... Što ima da ti bude žao? Pazite, znači, da sam jedan jedini... Da. Dovoljno je da ja tako mislim i da je to tako. Zato se tebi i čudim što znači, ne daš meni da tako mislim. Pa ja vama, evo vam, mislim. Je istina, počeo si da... Znači, uopšte da, me ne interesuje što je polovina. Da govoriš da sam lud zato što tako mislim. Aj, ko je vam je nije rekao? Vama, nije vam niko rekao da... Ne, nego ostrčke. Šta kažeš? Ostrčke je to bilo. Ma, vidiš da je u svijetu... Ništa, sad će nešto, gospodine Žigon, sad će nešto da vam kaže. Ja nemoj ništa ovaj da moj kolega je, ja tebi nešto. Ne, ovaj moj kolega je potpuno lud. Svijet bi bio prekrasan da nema medija. Mesa. I mlijeka. Ne, da nema vas novinara. E, baš vam hvala. Skuvanih. Baš vam hvala. Znači, mi smo kuvari. Jes, niste vi kuvari, nego ste skuvani, ko kartole. Kartole. Yes. Kartoni. Kartoni. Gospodine Stevo, evo, znači, prvo da izrazim žaljenje što vam ovaj razgovor, po svemu sudeći, nije bio prijatan koliko zašto, i nama. Zašto, meni je, ja volim da se nadigravam, čerat ćemo se još, onda što super, kažem. Onda super, drago mi je što ste bili gost u našoj emisiji, mi vas zaista puno poštujemo. I meni također, vrlo drago mi je bilo, samo, da nemojte misliti, 50% je 50%. To nije ništa. A što je 40%? A odbijte Albance i muslimane. Znači, ali znate što ćete učinjeti? Da moje mišljenje koje je zaista o vama na visokom nivou... Ma ništa, nikad mi ne odgovoriš na pitanje. Ne postoje Albanci i muslimani, ne postoje Srbi, postoje ljudi, postoje građani. I ja ne mogu na to da pričam... Kako to postade pametan na kraju? Sad ću nešto da vam kažem. Kad se stavi da se kuva nešto, može da se skuva, ali kad se raskuva, recimo kokošku, ja sam jednom vidio raskuvanu, to se potpuno raspane i više ne valja ni da se jede. I ja ću stvarno da vam se zahvalim što ste gostovali večeras, ali ću da vam kažem da smo mogli bez ovoga kraja ovakvoga. Puno vam hvala. Šta fali? Pa ništa, super je sve. Puno vam hvala. Pa vi reskirate, ja ne reskiram ništa. U pravu ste. Pazite se. Ja vam želim svako dobro. Budite nam zdravo i neka vam familija svako bude dobro. Sresna i zdrava. Hvala svako vam dobro. Puno. Hvala, prijatno. Who's that sister? Made her own space. She got moon dust in her fro. Damn, we miss her. Sugar some face.